Evo nas i ove godine na Panjevima, nakon godinu i po dana, pa smo 2. maja založili malo vatru, juče je bilo suviše vlažno, a ja sam izgubio kondiciju, očigledno, što se tih stvari tiče. Tako da ništa, evo, samo malo bacimo pogled na moj kampić. Ovo je ujedno i poziv svakome ko želi da dođe ovde sa mnom toku leta da kampuje. Tamo je mesto za šator, znači tu, tačno ima prostora za šator, jedino se poseče tu par malih čečara što su izrasli, to može i nožem, tako da ovo je jedno prelepo mesto da čovek ustane ujutru i može da vidi Crnu Goru i Bosnu tamo negde i Srbiju tamo. Tako da to sam teo samo da kažem. Ništa, vidimo se do sledećih kakmužanskih viđenja. Ćao!